Fa-li bé, no? Sladio. Kako je lepo uskladjeno. Jel, da li da skopčamo ovi dugmiti ovde, malo stišću, a? E, pa to ne, nikako. Što? Pa to vam daje dostojanstven izraz. Direktorski. Onda nek stišće. Ali je lepo sladio. Tanja Dušo, pokaži Gosan Šojiću naš izbor kravata. Izvolite. Kako je uskladjeno. E, hvala sreća. Evo, ja mislim da bi nešto od ovoga odgovaralo. Samo je važno, Anđele, da bude potrefljena uskladjeno sa dezenom. Samo to. Evo, ova vam je lepa i moderna. Nije, Anđele, nije. Ja sam čovjek sa određeni položaj, a s tobi izgledao ko neki fićfirić. Volite diskretnije? To. To. Onda ova. E, to. Da imam, a kao da i nemam. E, vidiš, to je usklađeno s dušom. Vidiš, to je usklađeno. E. Biće sve dobro. Ma da, ma bit će savršeno kad vam kažem. Ova mi se sviđa. Dobro, onda sutra u pet. Da, doviđenja. Kako je lepo, Sladio. Uvek ste znali da odaberete nešto lepo. Ne, od mali nogu, Sladio, ja sam imao osjećaj za lepo. Od mali nogu, Sladio. A znate što ja najviše volim kod vas? To što kad odaberete nešto, ne pitate koliko košta. Sladio, ja se nikad nisam opterećavao sa pare. Ne, samo da je lepo, Sladio. Pa tako i treba. Hoćete na karticu ili ček? Da li da je otegnem, Sladio, ili da nategnem ovako, a? Pa može kako god hoćete. Vama sve lepo stoji. E, možete i keš. Šta keš? Pa kako hoćete da platite? Šta da platite? Za odelo i kravatu. Bože, Sladio, pa na profakturu. Vama da pišem profakturu. Pa ne meni, Sladio. E, jesi ćurka. Na preduzeće. Za vaše odelo i kravatu da pišem profakturu vašem preduzeću? Pa ne ulepšava se je, Sladio, za svoj rođendan, nego za preduzeće tog. Znala sam da je neka godišnjica, ali baš... Sve za preduzeće. Šta će poslovni partneri od preduzeća da misle o to preduzeće ako preduzeće to rukovodilac i rukovodeći organ ne bude sređen i uređen? Razumem. Neću ja da budem lep iz lični razlozi. Sladio, ja hoću da budem lep samo za preduzeće. A hoćete onda da uzmete još neku košulju? Može.